ćete naučiti kako da režete sve nuspojave koje mogu da se jave praktično na keto ishranu. I kada god mi neko kaže jako je opasan keto, ja mu samo kontra pitanje postavim, a čekaj, a tradicionalni način ishrane nije 100 puta opasniji od keto ishrane. I sve ove nuspojave koje ćemo mi dotaći nisu ni približne kakve praktično ovaj način ishrane, bogat hidratima, prostim šećerima, izaziva i šta sve, kakve poremeće u telu izaziva. Kao što su rakovi, kao što su kardiovaskularno oboljenje, dijabetes, preddijabetes i ostalo stvari. Znači, a keto s druge strane je između ostalog jedan od najstarijih lekova za epilepsiju. I sve o keto ishrani možete pogledati u ovom videu koji sam pripremio za početnike. Međutim, ajde da ja malo dotaknem na ovom predavanju. Upravo prljavi keto i zdravi keto ne mogu uopšte se porediti. Znači, prljavi keto ne podržavam, 90% unos bilo kakvih masti koje podrazumeva i sintetičke vitamine i margarin, genetski modifikovane namirnice, ulje od soje i ostale stvari. Znači, apsolutno ne. S druge strane, zdravi keto, gde vi selektujete hranu bogatu nutrijentima, gde se forsira jako puno povrća, gde se selektuje određene namirnice koje su praktično voće i koje je dozvoljena na ovom načinu ishrane, gde forsiramo organsku i domaću hranu. Znači, to ne može se porediti i uopšte nije diskutabilno. No da pređemo mi dalje na nus efekte. Znači, prvi efekt je zatvor. Ljudi mogu da iskuse zatvor i pogotovo, recimo, ukoliko ne unose dovoljno povrća i vlakana, ljudi prosto nisu naviknuti na to i apsolutno to može se reši jer upravo ta vlakna iz povrća mogu polako da se zgrađuju i da upravo stvore dobru, da kažemo, floru crevnu, da imate dobre bakterije i da polako se to reši. Znači, zatvor smo rešili sa povećanim unosom salata i to je to. Idemo dalje, kameno bubregu. Kada se priča o kamenom bubregu, kako nastaje, pa čest izvor je i razlog praktično ta acidobazna ravnoteža. Odnos alkalne i kisele sredine se poremeti u želucu i polako dolazi do poremećaja, recimo dolazi do pojačavanja mokraće kiseline. Tako da ketoni praktično jesu kiseli po prirodi, međutim to upravo može da se reši sa pojačanim unosom vode. 25 kg telesne mase zahteva 1 litar vode, znači čovjek od 75 kg, otprilike 3 litre vode treba dnevno da unese. Takođe, povrće je jako bazno, znači opet rešavate sa salatama i ovaj problem sa unosom povrća. I ukoliko baš imate problem sa, recimo, skloniste, imate i genetske predispozicije za ovaj problem, izbacite spanać, izbacite badem i bademovo brašno koje je itekako zastupljeno i preporučuje se. Mislim, spanać je izuzetno zdravo, bogat gvožđem, bogat kalijumom i mislim da ne pričamo sad o blagodetima spanaća, tako da treba ga prorediti, ne treba jesti previše često, upravo zbog toga što ima te sastojke u sebi koje mogu da praktično provociraju i stvore kamen. Znači, i kamen smo rešili, idemo dalje, dijareja. Može se desiti kod ljudi koji, recimo, imaju, znači, unose režimu i unose alkohol ili previše unose MCT ulje. Znači, to bi morali malo da iskontrolišu. Također, recimo, dijareja može da se javi ako kombinujete intervalni post, pa idete na onaj prolongirani post ili produženi. Tu može se desiti iz kog razloga, prosto 2-3 dana ne jedete ništa i onda odjednom unesete hranu i naravno da enzimi nisu na odgovarajućem nivou, te telo reaguje tako što prosto izbaci tu prvu hranu. Tako da treba lagano, ako idete na prolong ili produženi, morate da prekinete taj post lagano. Znači, prvo sa nekim tečnim, pa polako da unosite hranu, znači ne može to odjednom sedneti i da pojedete bilo šta. Ok, to smo rešili. Idemo dalje. Insomnija. Znači, insomnija može se isto javi ukoliko praktično nemate dovoljno minerale i elektrolita i prosto možete rešiti
kao i većina ovih problema. Znači, povećanim unosom salata, minerala, elektrolita, malo soli, više pojačajte, znači, himalajsku i morsku i ubacite šetnju. Znači, dobro se izmorite, napravite bar tih 5 do 10.000 koraka i ja vam obećam da ćete spavati ko bebe. Ok, idemo dalje. Keto osip, vidjet ćete, znači to je vrlo retko, ali kod određenog broja ljudi se pojavljuje kao praktično kožni osip. I to je signal da imate manjak vitamina B2 i on se rešava lako. Znači pojačate nutritivni kvasac ili B kompleks i to je to. Isto i sa sljedećom stavkom, keto zamor. Pali vam kaliuma i B1 vitamina, znači ne unosite dovoljno povrće i salata. I preporučeno je dnevno da se unese nekih, ajde kažemo, dva velika tanjera salate. Znači tako da vizualizujete. Znači onako baš krcato napunjeni tanjera. Znači to možete razbiti u dva ili tri obroka i bit ćete snabdeveni itekako kaliumom koji je jako teško uneti u dovoljno meri. Dalje, kolesterol. Kod nekih ljudi može se javiti kolesterol i normalno je kada vi sada prelazite i koristite telesne masti, znači salo otpušta masne kiseline i unosite u ishrani masti, naravno da testovi mogu da pokažu u krvi poviše nivo trigliceride. Međutim, opasan je low density lipids, LDL. A HDL nije opasan i čak je preporučljiv da upravo reguliše ovaj. Tako da jako mali broj ljudi će iskusiti povišen nivo LDL-a, a što se tiče triglicerida, apsolutno je normalno, jer vaše telo, rekao sam šta, kakav mehanizam pokreće i praktično masne kiseline su mnogo više prisutne jer vaš salo ih otpušta. Ok, i to smo objasnili. Idemo dalje. Slabljenje kostiju. Kada je protein, slabljenje kostiju može bude povezano sa apsorpcijom kalcijuma, jer neki ljudi pojačavaju previše, recimo na prljavom ketu nemate uopšte ograničenje i ne modifikujete unos proteina. Tako da protein je jako bazan i ima određenu supstancu, to možete pogledati u ovom videu o jabukom sirćetu. I zašto je bitno da ga unosite periodično, ali opet bitno da ljudi neki shvate da ne mogu ni njega da previše unose. Znači dovoljno je jednom dnevno u salati, jednom do dva puta dnevno, sasvim dovoljno. Znači upravo to, kiselost se poremeti i apsorpcija kalcijuma dolazi. To možete rešiti tako što ćete uspostaviti acidobaznu ravnotežu i ne unositi previše proteina koje apsolutno nema potrebe. Za koji nema potrebe. Znači neprilom srčani rad je stavka broj 9 i opet povezana sa ključnim mineralima. Kalium je izuzetno bitan i kalium može da vas ubije praktično i ukoliko je u disbalansu. Znači ako se i on previše unese, opet možete da izazove mnogo loše stvari, a iako je u disbalansu u negativnom smislu. Znači uglavnom ljudi imaju manje kaliuma, ali nikako, zato i recimo suplementima nikad se ne ubacuje i ne možete naći suplement koji je bogat ovim mineralom. Znači morali bi da popijete celu kutiju onih suplementa koja je namenjena za mjesec dana da bi unijeli za jedan dan dovoljno. Upravo zato što može i jako je opasan, može da ubije. A salate i povrće apsolutno možete unositi u neograničenim količinama i to je najbolji način i vid kako da rešimo taj problem. Znači kalium i elektroliti i apsolutno ćete rešiti uz određeni aerobni trening i fizičku aktivnost možete rešiti apsolutno srčani rad i probleme. Suva usta, jedan isto manjih minerala, znači to rešavate da ne gubimo vreme. Također, naravno, ukoliko ste dehidrirani, isto ćete iskusiti suva usta, znači morate uneti dovoljno vode da bi imali niz benefita, da bi se telo čistilo tih otrova koji se otpuštaju, da bi hidrirali sve ćelije, da bi također imali kvalitetnu kožu, da i dosta tih razmena u telu se odvija naravno u prisustvu vode na ćelijskom nivou, znači morate imati dovoljan unos, ne smijete ostati nikad dehidrirani.
Zatim, glan i hipoglikemija, znači skriveni šećer ili česti obroci mogu da izazovu ovo i apsolutno mi to signalizira da niste na pravom ketu. Ukoliko ste na pravom ketu i intervalnom postu, vama glad ne može da se javi. Nemoguće to. I na kraju, da rešimo taj bonus, jednu laž, da keto ishrana izaziva kardiovaskularno oboljenje i da izaziva dijabetes i rak. I znači, to apsolutno nije tačno, to je bazirano i to se plasira od strane, naravno zna se koga, ove moderne prehrambene industrije koja u sve svoje proizvode ubacuje ili veštačke razlivače i forsira se propaganda ugljenog hidratnog načina ishrane, da bi oni napravili profit. Njima nije u interesu da vi budete zdravi i da ne jedete 100 puta dnevno, nego njima u interesu da vi obrnuto, da trošite svoj novac na trash food, na junk food i na fast food i da se ne hranite. Na kraju to sve uvezano opet ide i na mnogo više nivoje. No, nećemo sada ići duboko u tu temu, bitno je da shvatite da su ti testovi na kojima se baziraju takve lažne informacije vršene na miševima i čak uopšte nisu bili na pravom ketu, nego su kombinovali znači, dijetu koji su nosili i ugljene hidrate i loše masti, tako da to apsolutno nema veze sa životom i tu smo, taj mit smo razbili. Ok, tako da to je to što se tiče ove teme. Ukoliko imate bilo koje pitanja, slobodno ostavite dole u komentarima, ja ću se potruditi da odgovorim na svako. Ukoliko vam se svidio video, lajkujte ga, šerujte drugima ukoliko mislite da možete da pomognete i da neko drugi nauči nešto iz ovoga. Hvala na gledanju i do skorog viđenja. Pozdrav!